zamislite da mu daš kačamak, a ono te udari. I narkoman postane. Šta će ti sa narkomanom? Šta sa narkomanom? Ti prodava sve televizor, sve je zbog kokaina. To se tako ne radi. A ne možeš ti tu ništa. Opasno je to. I alkoholizam isto. Opet ti pivo, ali ne možeš da tu uđeš u dugove zbog alkohola. Opasno je to. Ti možeš da misliš da će tvoje dete biti najbolje, ali nema veze to do tebe, nego sudbina. I sudbina, i ne znam koliko je jak, čvrst kao ja, ja sam čvrst i jak, neću da se predam djavu. To me caka, šta, kokain, samo šprkaš, ali nemaš posle ni televizor, ni plakar, ni tepih, ni sve prodaš. I onda uđe loše društvo u tvoj stan, a tvoja devojka, ako nije narkomanka, ona kaže s kim si, takav si. Znači, postaje i ona narkoman, iako ona ne želi. To je loše. To je loše. Narkomanija, može da jede čovjek kurek, neće ljudi jede kurek, to je bez veze, kaže. Lepše je da duvaju i da ono smrkću, kaže, kako se dobro osjeća. Super. Lažno je to, da je lažno. Sve je lažno, ali dobro, trenutno se dobro osjeća. Ali mora da plati. Ja to ne bih probao. Droga je rogata strvina napravila, đavo. Što ne jedu kačamak sa jogurtom, nego drogu. I ne mole se Bogu, idu u sinagogu i krst stavljaju ovako, mislim, ako treba ovako, oni ovako. Satanisti, a imaju pare, šta? Ima i tajno društvo, ja sam gledao na televiziji, tajno društvo što se imaju sve dobiti, sve, ali radiš za njih. To nije Bog, to je tajno društvo. Ko zna šta oni unutra čovjek. Pa i tajno društvo ti je političar isto. A postoji škola političara. To je masonerija. I masonerija i 13 sedne i kaže ovako će da bude. A ovoj Boris Tadić i ovo, oni rade za njih. A radikali su kao pobedali, znaš ono, to je igra sudbine. I oni znaju da neće da budu dobiti da pobede. Nego to je igra sudbine. Moraju se. Znaš, to je naroda. Mora da bude opozicija, a ovi da ne bi došlo do... Znaš, ovako zna se ko će da bude predsjednik, ko će da bude... To je masonerija. To je sad moderno, Evropska unija, pa postoji misle nešto drugo i sad ako ti neće da budeš s njima, onda te bombarduju.